Uće pokazati kako to jedna verzija Brawl Starsa imala virus, dragi moji ljudi, tako da... Došli u kanalu, ja sam Krile i dajmo vam smaranja, omak rećeo sam video, odnosno pored radim što bukvalno jedan Brawl Stars nemački youtuber je odlučio da testira jedan mig da mi je bukao fare kada postoji jedan sajt sa vrstačkom Brawl Stars, ja da kažemo verzija koja imao sebi virus i strašta je, međutim bate ladno ono instalira tu verziju i probao je i ono sam je radilo super, bio proto vas zonu, ovo je laž, bude kog puta što preletio po ekranu i mislio to je to, loše dragim, ali nije tako bilo. Na kraju kao što možete vidite, mu se pokazalo to da je iskočio Leon i rekao mu zdravo korističe taj kako je pisao ime, vi ste bukvalno hakovani i onda me idemo po crno ekran cele igrice dragi moj tipa i bilo je, pa hajde kažemo, ne strašno, ne čudno, ali retarano dragi moj, iz više razloga bukvalno pre svega zato što, kao što možete vidite, oh my god, šta je obukvalno recite mi, tipa bati je sve živo pocrnelo i kad igram baguje mu, broleri mu baguju, shopu baguje, sve živo ljudi mu baguje, znači kad god ušta god bukvalno kad bi ušao tipa, lupa sada news, game, kad igra, kad puca, sve kao čudo, drugačije dešava, ne umije da objasni ljudi. U stvari znači ih objašnjava jer kao što možete vidite gameplay bata bukvalno noća kada umire, nema healer nego kosti od koje mu se raspadaju u telu, tipa 206 kostiju ima u sebi, what the, da ne pisaju ljudi bukvalno, također fora je što kao što vidite, oh my god sve u bug je i ne može da puca i kada puca smanjuje mu se healthy nekako, kao što vidite, oh my god zašto piše stop, nešto mi je zabogalo piše stop, oh my god bukvalno što znači stop, pisao je stop, oh my god kao što možete vidite, oh my god. Svi brawler su zabagovali kao što vište dragi moji ljudi, oh my god kako strašno, šta se odešava, možda je bilo ko objasniti ljudi, oh my god što mi je sa Leonom, Leon je tipa proklet, ono, prokleta verzija, a svi ostali brawlerima su čudne oči, čudnog lica, čudnih obrva, šta je ovo dragi moji ljudi, ama baš svaki brawler koji postoji Brawl Stars tipa mu je proklet, ja tako kažemo bukvalno ljudi, ček, oh my god ljudi, kako je brawler piše fehle, znači nestao, nestao, svi brawleri su nestali u Brawl Starsu tipa, samo je taj prokleti Leon ostao i ova Shelly koju on bukvalno voli, oh my god, koji manijak, i šta se ovo dešava dragi moji bukvalno, sam bug je, oh my god, ukleti Leon mi je nešto rekao tipa, ako ne odigra sad games sa Shelly i Star Powerima koji sam sad napisao ispod ove poruke, ukrio ćemo ti account zauvek, oh my god, bata je se prepao i normalno užao je Shelly i sve te brawleri koji je rekao, oh my god, bata bukvalno ulazi u game, oh my god, šta se odaje dešava, može li mi iko objasni, ne kapiram dragi moji ljudi, bukvalno, fora je što kao što vidite, oh my god, sve se čudno dešava, brawlerci su kod njega čudni, čudno ga napadaju, kao da je on retard dragi moji, bukvalno, ne neki normalan brawler, oh my god, se ovo dešava, čudni je brawler youtuber i fora je što, oh my god, sve on bug je, ovaj čuj Leon ga daje spopada, pišu neke čudne poruke, ne znam šta se dešava, oh my god, dragi ljudi, bukvalno pišu koje tarima, kako biste reagovali na ovo kama se dešavalo, a mi nastavljamo sa videom, oh my god, i oh my god, bukvalno je Leon pripretio, okej, pobedio si game, ali, ako želiš da me stvarno pobediš, morat ćeš otvoriti mega boxu i posljednjoj šansi dobiti specijalnog brawlera, ako ga dobiješ, oslobodit ćeš sve brawlera i pobedit ćeš ovaj virus, okej, bukvalno, ček, šta, bata treba dotvori mega box, kada je ukinu tu, još prošlom update-u, oh my god, šta se dešava, otvara se box, ako nema box u ovici, oh my god, ovo ništa nije normalno, ovo ništa nije normalno, box se otvara, Huggy, Wuggy, dobio je Huggy, Wuggy, dragi moji ljudi, pa jer mene se za te bukvalno, zašto je bata, ne kapiram, dragi moji ljudi, i oslobodio je Brawl Stars, ček, sam je sve normalno, zahvaljujem se Edgar kojeg oslobodio, on ostala se brolere, da, kao što ste je lista sada, i nešta priča, bukvalno, ne kapiram ga nija, oh my god, pišite kako biste vi na sve ovo reagovali, i sam mislite da li je ovo istina, dragi moji ljudi, tako da... To bi bilo sve za ovaj video, odnosno stavite lijepi like i sub, pogledajte ovaj. Ćao!